Hello everybody, I'm DJ Natska and you're watching The Little Things Show. Vi se nalazi tu emisiji Lufti. Vi gledate Lufting. Ovog puta u pitanju je 1. decembar, svetski dan borbe protiv AIDS-a i fenomenalna modna revija na kojoj ja naravno učestvujem našeg sugrađanina frizera Roberta. Zdravo, Robert! Tu smo, revija je, revija frizura, performance, 1. decembar, dan borbe protiv SIDE, naš bunt protiv toga. Želimo da pokažemo ljudima šta možemo, šta znamo, šta umemo i šta treba da rade da ne bi došli do toga da moramo da ih lečimo od SIDE. Reci mi ovako ti lično, dakle ti ideja uopšte da na ovaj dan napraviš modnu reviju? Pa sasvim slučajno je došlo do ovog dana da napravimo modnu reviju, a pošto se već desio da je to 1. decembar, onda smo rešili zaista da povežemo to sa 1. decembrom, sa danom borbe protiv SIDE. Uključili smo omladinu Jazasa u sve ovo, tako da bit će tu i nekih kondoma i pamfleta i svega ostalog, da malo ljudima skrenemo pažnju, da im podignemo nivo svesti vezano za ovo, jer nažalost kod nas o tome jako malo govori, a mislim da treba dosta puno, pogotovo mladim ljudima koji ne vode računa. Koji jure kao muve bez glave. Upravo tako. Reci mi šta će to biti ove zime i proleća, aktualno što se bar tvog stylinga tiče? Ovako, ono što ja preporučujem ove jeseni i zime, naravno to je volumen, to su lokne, to su velike kose, evo vidjet ćete i na samoj revi, na samom performansu, znači onako, moj predlog je neka onako velika, glamurozna, razne varijante, znači da kažem, volumena u kosi. Ja sam Aleksandra Kovačević i vi gledate Lufting. Naša ideja je prosto takva da promovišemo prava ugroženih i da promovišemo prava na slobodnu ljubav i čitav koncept ove naše predstave, ovog segmenta iz komade Perpetuum mobile, prerežiranog i drugojačijeg nego što je bio nekad, jeste taj da prosto podržavamo pravo na različitost, podržavamo toleranciju, podržavamo pravo svakog da voli onoga koga misli da treba da voli, bez obzira na to kog je pola ta osoba. Ćao, ja sam Robert Danilović, a vi gledate Lufting.